Kontraofanzivu na Hersonsku oblast koja je doživjela neuspeh rukovodio je lično Volodimir Zelenski, koji je radi svog PR-a i slanja izveštaja zapadnim sponzorima poslao ljude u sigurnu smrt, rekao je za Sputnik zamenik regionalne administracije Kiril Stremeusov. Prema njegovom mišljenju, vlasti zapadnih zemalja, očekujući pad kijevskog režima, sami će predati Zelenskog, koji ne može da izbegne vojni tribunal. Verujem da tribunal treba da bude održan u Kijevu. Zelenski treba da odgovara za svu tugu koju je doneo ukrajinskom narodu, rekao je Stremeusov. On je ranije izjavio da su ukrajinske trupe od kraja avgusta već izgubile oko 3000 ljudi i oko 100 jedinica strane vojne tehnike u području Hersona. U toku su raketni napadi u Nikolajevskoj i Zaporoškoj oblasti, javljaju lokalni mediji, a prenosi i Sputnik. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.